Dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju za treće doba. Ja sam Radmila Urošević, autor i voditelj. U našoj emisiji smo nekoliko puta i uvek rado govorimo o tome koliko su promene važne i dragocene tokom celog našeg života. Upravo tako razmišljaju i rade naše današnje gošće. Nekolicina žena se okupila oko udruženja Žene na raskrsnici sa važnim ciljevima, zadacima, ambicijama da pomognu ženama srednje i starije dobi. Naše današnje gošće su Mima Perišić, predsednica, i Dragana Mladenović, ništa manje aktivna članica ovog udruženja. Moje dame, dobar dan i hvala vam što ste izdvojili vreme. Znam da ste vredne ovih dana. Da, tačno, ove dana počinjemo, u stvari iduće nedelje počinjemo naš novi deveti ciklus radionica za osnaživanje žena koje ostaju bez posla, tako da zaista ova nedelja nam je jako, jako aktivna. Ali smo vrlo sretni što smo došli ovde. Kada ste se okupile, šta je bila ideja i da li vas je muka ili šta vas je nateralo da se skupite? Pa, nas nije naterala muka, nego prosto želja da neko naše prethodno iskustvo koje smo imali dok smo radili u raznim institucijama, znači ne samo iskustvo, nego i kontakte i znanje da iskoristimo za neki aktivan period koji nam je preostao, što da kažu, posle odlaska u penziju. Tako da nisam ja lično nijednog momenta razmišljala da budem klasičan penzioner, nego sam čak negde pola godine pre odlaska u penziju slala mojim prijateljima mailove da kažem da želim nešto da radim dok budem u penziji. Tako da, eto, spletom okolnosti sam upoznala gospođu Mimu koja se tada vratila iz inostranstva u Beograd, odnosno u Srbiju, i jedna naša prijateljica koja je takođe osnivač i član upravnog odbora udruženja nas je spojila i onda smo krenuli da razmišljamo šta bi to mogle mi da radimo u penziji. Svetlana Cerović, je li da? Zorica Stevanović. Zorica Stevanović. Svetlana nam se pridružila, naravno. Da. Sticajem okolnosti i nažalost čuli smo da su neke naše poznanice u tom periodu, znači pre tri godine, ostajale bez posla, što u bankama, što u nekim državnim institucijama, komorama i tako dalje. Tako da smo u nekim godinama shvatile, kada nije lako... Da, u godinama između 45 i 55, tako da smo onda shvatile da će tek predstojati i nastupiti veliki talas otpuštanja, jer je tada najavljivano da će biti velika reorganizacija državne uprave. Tako da smo onda shvatili da će ta grupa žena, odnosno žene tog uzrasta, biti jako ugrožene, što se ispostavilo da je tako, jer one su faktički na tržištu rada najugroženije po dva osnova, po osnovu godine i po osnovu pola. I tako da smo se odlučile za taj koncept, znači da pomažemo tim ženama koje su počele da ostaju bez posla. I stvari se posle potvrdilo ova naša, da kažem, pristup, ova tema se potvrdila kao važna iz dve osnove. Jedna je bila statistika je u stvari pokazala da postoji strašan rodni jaz na tržištu rada, specifično između, naravno, položaja žene i muškaraca. Na štetu žena. A poverenica za ravnopravnost je u svom izveštaju iz 2015. godine, ona piše te godišnje izveštaje, prvi put najavila u stvari to kao jedan novi trend da je otpuštanja ljudi u tim srednjim i starijim godinama, posebno žena. Tako da smo se mi nekako baš uklopile dobro u taj jedan, mislim, srećom smo se dobro uklopili taj jedan moment, taj jedan novi trend koji je posebno bio negativan za žene u tim godinama, što mi kažemo 45+. Ali ja moram da kažem, Mima, da ste stvarno onako jedan težak zalogaj, jednu tešku priču preuzeli na sebe, nešto sa čim se i državni organi, institucije teško nose, zato što je jako teško, teško je uvek kada čovek ostane bez posla, ali tek to što ste rekli, ovaj dodatno je pritisak na osobu kada je starija u 45 godina, pa još i žena. I niste se plašili neuspeha, prepreka, rizika? Kako ste planirali aktivnosti? Pa, glavna ideja je bila da, možete, Dragana, o tome više pričati, o tom programu, glavna ideja je bila sve osnaživanje. Ono što smo shvatili, što se dešava tim ženama, jedan put kad izgubite posao, vi postanete izolovani, izgubite kontakte sa informacijama, sa ljudima, sa mogućim
kontaktima poslovnim i sa informacijama potpuno. Znači, to je jedna izolovnost iz koje pre svega treba čovek da izađe. I to je bila naša, to je bila naša ideja, da te žene, da im omogućimo da dođu do informacija, do kontakta, da se međusobno upoznaju, da međusobno dele te tegobe koje osjećaju. I mi smo stvorili, mi to kažemo, jedan prostor u kome oni to mogu da dele i koje mogu da dobijaju informacije i da uče nove stvari. Gde je taj prostor? To je u našim radionicama. To se nalazi u Kneza Miroša broj 4 u Kući ljudskih prava. To je jedna grupa organizacija ljudskih prava koji su nama dali taj prostor da koristimo za naše radionice. Mi imamo radionice kada u tom ciklusu od 4 meseca, toliko traje naš program, svake nedelje po dve radionice držimo na razne teme. Teme su, oče, Dragano, ti možda da pričaš možda više. Ajde. Zahvaljujući prvo tim kontaktima koje smo stekle tokom radnog iskustva, ne samo mima ja, nego i sve ove naše ostale članice, odnosno osnivači udruženja, mi smo znali da ćemo imati kompetentne i stručne ljude koji će moći da učestvuju na tim radionicama. Znači, bio je za početak problem, znači, kako doći do tih žena, kako ih kontaktirati da bi one čule za ovaj naš program i da bi mogle da koriste to što mi nudimo. Onda je sticajem okolnosti naišao taj talas otpuštanja u jednoj državnoj instituciji i mi smo imali tu neki posredan kontakt sa nekom od žena koja je ostala bez posla. Možemo reći koja institucija? Pa dobro, ako da. Privredna komora. Znači, negde preko 70 ljudi je ostalo bez posla. I onda preko smo noći. Mi to iskoristili. Odnosno, a koliko smo žena od tih 70? Pa, 3/4 sigurno. Da. Onda smo iskoristili tu situaciju i tu okolnost da ih kontaktiramo i da ih pozovemo da dođu. Tako da smo mi imali tada tu neku neformalnu probnu pilot ciklus. I onda se pokazalo da su te žene zaista u velikom problemu, došle su baš u nekom teškom stanju depresije. Osjećaj manje vrednosti, besa, razna su bila raspoloženja zastupljena kod njih, tako da smo onda shvatile da zaista takvom tom uzrastu žena treba pomoći, jer će, znači, tek dolaziti žene sa tim problemima. I onda se ispostavilo da su im zaista pomogle i da su nam bile zahvalne što smo, eto, mi krenule sa tim radionicama, s tim što se ispostavilo da smo zaista i mi shvatili da smo na pravom putu. I onda smo, znači, definitivno zaključili da je to ta ciljna grupa kojoj ćemo mi da se posvetimo. Sljedeći korak kada je bio završen taj probni ciklus. Da kažemo ciklus. Koji su elementi bili u tom programu. Da, to je, znači, imali smo za početak pre svega te psihološke radionice i savjetovališta. Savjetovališta i grupna i pojedinačna. Mm-hmm. Znači, tu su nam pre svega bili partneri Psihofokus, Centar za primjenjenu psihologiju, mm-hmm, i psihološki krugovi. Tu su, znači, mm-hmm, specijalizovane asocijacije, profesionalci sa licencama. Znači, oni su nam tu bili kao predavači. Zatim smo imali... Ali moramo da kažemo da je za žene koje dođu kod vas sve besplatno. Da, sve besplatno. Što je mnogo važno. Jeste, znači, apsolutno nema izgovora da nemaju novca, da sebi ne mogu priuštiti. Znači, program inače je vrlo raznovrstan i pokriva sve neke oblasti koje su njima bitne kako bi dobile što više korisnih informacija i kako bi ono što je jako bitno mogle što lakše i što pre da donesu odluku da li će u narednom periodu svog života, kad se ostale bez posla, da se posvete traženju novog posla ili će da se posvete zasnivanju nekog svog privatnog biznisa. I onda, znači, to su te neke dve odluke koje su bitne. A kakva je vaša statistika? I zato mi to kažemo na raskrsnici. One se odlučuju, one su na raskrsnicu sada u svom životnom nekom tom ciklusu i sada im pomažemo da odluče prvo da se osnaže, da bi donali odluku da li će tražiti novi posao i kako se traži novi posao na ovom novom tržištu rada, koje je promenjeno od posljednjeg, ne znam, trenutaka kad su one se zapošljavale pre 20 godina, 25 godina. Da, mnogo toga se promenjalo. Šta se dešava, zašto se odlučuju najčešće žene kad prođu tu vašu školu? Osnaživanja. Najčešće se odlučuju za traženje novog posla. Jeste. Zato što je ulazak u preduzetništvo jako i rizično, za to treba zaista imati ono što su nam i predavači stručni govorili i njima govore pre svega. To je bitno imati jasnu ideju i biti uporan.
porodica nekad daje podršku, nekad ne, ali kaže, jako je bitno imati jasnu ideju šta žele da rade, da imaju neki dobar projekat za kojim će im posle biti potrebno pomoć i specializovanih institucija sa kojima ih mi spajamo, kao što su razvojna agencija i neke druge institucije. I znači, pored toga je bitna upornost da one, znači, ne smiju da posustaju, nego da znaju da treba tu 2-3 godine da se iskristališe. Tako je, najmanje 2-3 godine, što je dosta vremena. I da, da mogu da krenu u nešto konkretno. Da. E, sada su tu, znači, naše radionice, to su radionice i za komunikaciju, da one prvo se osnaže i da se osposobe da mogu da komuniciraju bilo sa ili novim poslodavcima ili sa medijima ili da mogu da sa nekim preduzetnicima da komuniciraju i sa raznim predstavnicima nekih institucija. Znači, bitno je da steknu te neke komunikacione veštine i samopouzdanje. Zatim je, imamo radionice iz oblasti preduzetništva gde dolaze, znači, i profesori i stručnjaci iz te oblasti, ali dolaze i preduzetnice koje su prošle sve to, pa im govore iz svog ličnog iskustva kako su krenule, koji su bili problemi, izazovi, prednosti, sve to. Mogu da pitaju šta god hoće. Tako je, tako. To je krajnje onako opuštena atmosfera. I imamo radionice iz oblasti finansija gde mi dovodimo stručnjake i predstavnike državnih institucija gde im oni govore koje su i banaka, gde im govore koje su aktualne kreditne linije i linije stvari podrške putem bespovratnih sredstava koje država nudi za početak tog nekog privatnog biznisa. I za zapošljavanje, primjer Infostud, su nekoliko predavača su iz Infostuda. Znači, oni ih upućuju o tome, upravo te nove metode konkurisanja, novih... Traženja posla. Imamo predstavnike iz Human Resources, iz velikih kompanija koje im kažu kako oni biraju ljude, kako se, šta gledaju na intervjuju, koje su to elementi na koje treba da obrate pažnju i tako. Tako da imamo čak i neke vrste kreiranja intervjua. Znači, Simulacijama intervjua. Tako da zaista dobiju dosta informacija o tome. Ali ono što kažete podatke, možemo da kažemo da je, na primjer, 10% krenulo neki svoj biznis. Mi smo do sada imali oko 400 žene prošle. Pa nije to malo, da vam kažem. Da. Na sajtu baš stoji onaj broj 465. Jedno, da kažemo, 10 je krenulo na početku, neke su već 2 godine kako su iz tih prvih grupa. Ne znam, možemo da kažemo da je možda 15% se zaposilo. Za ostale nemamo podatke, ali ono što je, ja mislim, što je jako bitno, sve, dakle, apsolutno možemo da garantujemo da su sve izašle posle ovih kurseva osnažene. Drugačije. Da, drugačije. I ne kažemo, mislim, nije to kurs, nego baš je ta interakcija koju one imaju među sobom, koje imaju sa tim predavačima, koji su zaista isto ljudi koji su radili prvi godinu dana besplatno. Dakle, nisu samo kursevi bili besplatni, nego su oni predavali besplatno. Kasnije smo tek dobili neka sredstva, pa smo samo, uglavnom smo sredstva davali njima, predavačima. Tako da kažem, ono što je definitivno, što možemo da smatramo našim uspehom, glavni uspeh je to da zaista te žene izlaze drugačije iz posle tog programa od 4 meseca. I to je nešto, mislim, čak i da ostaju u kući, čak imaju potpuno drugačiji pogled na sebe, pre svega, i na sebe u tom svetu. Tako da je to značajna stvar. A ja bih dodala da i to poverenje koje vi gradite sa njima, i to je uspeh. Prosto kada ljudi kažu, postoje neke žene na raskrsnici, idite tamo, vidite, pokušajte. Da. To je nešto što vredi i što je dragoceno, a malo, 3 godine nije mnogo koliko ste aktivne. Da. S tim u vezi da se nadovežem, znači treba svakako isteći i saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Znači u tom ciklusu koji je bio nakon ovog pilot ciklusa, znači 2016. godine, mi smo u martu mesecu zaključili protokol o saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde smo se na neki način mi priključili toj strategiji zapošljavanja koje je država sačinila
i mi smo shvatili, u stvari proučavajući tu strategiju i akcioni plan strategije koja predviđa i prepoznaje tu grupu žena kao ranjivu grupu, mi smo shvatili u stvari da mi možemo idealno da se nadopunjujemo sa nacionalnom službom za zapošljavanje koja ne može da bude tako mobilna i da pravi takve neke izmene u programu i ustupke kao, i da se prilagođava polaznicama kao što to možemo mi, jer smo mali. Da. Mm-hmm. Tako da smo mi otišli kod njih i izložili naš program i naš predlog i onda su oni zaista imali razumenje, shvatili su da je to nešto što je zaista dobro, što se dopunjuje i onda smo napravili taj protokol saradnje, znači cele te 2016. godine mi smo sa njima sarađivali u smislu da su oni obaveštavali žene koje dolaze u nacionalnu službu iz raznih razloga, da su ih obaveštavali o našem programu i onda su se zvale, slale mailove i nama se priključivale. Nije to bilo baš nešto, što kažu, masovno, ali zavisi od što kažu žena. Kako mogu da vam pišu ili da vam se jave? Na koji su kontakti? To je info@ženenaprekretnici.org. To je naš mail. Dobro. I također mogu da posete i naš sajt koji su Žene na prekretnici. I tamo sajt. Piše sve. Tamo tako sve je. Piše, jeste. Jeste da. Opet, vi se bavite ljudskim sudbinama, to je jasno, imate taj neki individualni pristup, što je sjajno, ali neko pravilo, koliko najviše žena ima u kom uzrastu ili prosječne godine, kako vam se, u kojim godinama one dolaze najčešće? Baš smo radile neku anketu naših polaznica tu skoro i pokazuje se da je najveći broj između 50 i 55 godina, to je prosek da kažemo, i da je otprilike, rekla, više od 70% su visoko obrazovane bile. Uglavnom su možda dolazili tako iz nekih centralnih opština u gradu i zato je to se pokazuje, dakle to oko 50-55 godina i visoko obrazovane. I poznato je da za ovu grupu žena, da su to žene koje najduže stoje, koje se najduže zapošljavaju i najduže stoje na, čekaju na berzi rada, da njihov prosek, znači za ovu grupu, govorimo sada ne samo našim polaznicima, ono uopšte ova grupa 45 do 62 godine, da oni čekaju u proseku godinu dana. Da je to, dakle, grupa sa najdužim rokom čekanja na berzi. E sad, ono isto što je jako bitno istaći za one gledaoce, odnosno pre svega žene koje nisu za nas čule, to je da ti ciklusi radionica traju od 3 do 4 mjeseca. Znači, ovaj prolećni ciklus traje od februara do juna, znači od sredine februara do 20. nekog juna, a jesenji ciklus koji sad kreće od 18. septembra do 18. decembra. Za ta 3 do 3,5 mjeseca žene, dolazeći svakog utorka i četvrtka, znači mi utorkom imamo te radionice koje su redovne u programu, a četvrtkom su psihološka savjetovališta, pojedinačna ili grupna. One, znači, steknu puno informacija, međusobno se upoznaju, već posle prve ili druge radionice one iznose informaciju, odnosno utisak da im je jako prijatno, onda kreću da međusobno komuniciraju, da se druže, da prave neke čak i poslovne kombinacije. Znači, ono što ne mogu na nacionalnoj službi da realizuju, prosto li nije takav sistem organizacije, one kod nas kroz ta 3-3,5 mjeseca zaista mogu po raznim osnovama da dobiju beneficije, počev od toga što će da shvate da nisu same, da izađu iz kuće, iz 4 zida, iz te neke depresije, da steknu, znači, da dobiju puno korisnih informacija, da steknu novo poznanstva, da se pripreme za to neko novo, za novi period u svom životu, a to je znači traženje posla ili otvaranje sopstvenog biznisa. To je ono što je u stvari korisno i što je njima jako bitno. I mi se i nastavljamo sa njima. Mi nastavljamo sa tim ženama. Mi smo osnovali kao klub, na primjer, da kažemo. Sjajno. I koristimo prostorije jednog restorana, jedno kafića u stvari, jedan puta mesečno se je taj kafić otvoren za nas posle podne, za naše žene. I šta tu radite? I tu se onda opet pozovemo nekog, neke zanimljive teme koje pitamo njih šta su to. To su uglavnom vezane za zdravlje, rekreaciju. Za i prehranu, mogu biti rekreaciju, neke rekreaciju, jogi smo pričali, teme, slobodne teme, mreža, ali može biti tako zanimljive poslovne teme, isto tačno mreže marketing, o marketingu uopšte, kako marketirati svoj proizvod, znate, takve stvari.
zaista prema njihovom interesovanju, i to je onako vrlo prijatno, jedan lepi kafić u Kneza Miloša. I tu je za nas svake, kažem, jedan puta mesečno se mi tu nalazimo i povećava se broj žena koji nam se pridružava. Sve one koje u stvari su bile na tom našem programu, neko je žele da nastave i da se druže, da ostanu u kontaktu sa nama, dolaze. I ono što je isto jako bitno, mnoge od njih, to nismo pomenuli, kaže, zapošljavaju se, pokreću svoj posao, a mnoge se nama pridružuju i rade sa nama. Jer nas je, kad smo počeli, bilo malo, petro nas je bilo, posao se širi u stvari. Tako da, mnoge su sada se pridružile, one rade sa nama. Izraze su želje da nam pomogu. Jeste, i sada rade kao saradnice, jeste. Ali nekoliko puta ste pomenuli preduzetničke ideje. Zanima me koje su to najčešće ideje, one uspešne koje vredi pomenuti. Pa ovako, bila je uspešna, baš su one došle prosto 2 godine i prikazala. Jedna je bila proizvodnja kozmetičkih preparata od lekovitog bilja. To je farmaceut po struci, znači apsolutno stručnjak u toj oblasti, i ona je počela time da se bavi. 2 godine već radi i to još uvek, mislim, lepo, razvija ona, još se razvija, da. Još uvek ona od toga ne može da živi, ona sama kaže, ali ne odustaje. Tako da, eto, to je, na primjer, vrlo uspešno i mi svi od nje kupujemo, jer su zaista kvalitetne stvari. Druga stvar je bila, stiče prehrane, oblasti prehrane, to su visokokalorične kao štanglice, naprimjer za sportiste ili tako za energetske proizvode, jeste, koje ona sama pravi, ima jednu mašinu i ona to kombinuje, ne znam, smokve i orahe i bademe i druge njena teke, tajna jeste, i ona to sama, i to su ovako baš kao male štanglice, i našla je čak i baš je našla jednu sportsku firmu koja sada kupuje od nje za svoje mušterije. Tako, eto, to su dve koje su iznikle, da kažem, iz naših tih programa i koje su baš došle da nam predstave to kako su uspele. Ali s tim znači, u vezi, to... znači, ističem partnerstvo sa Udruženjem poslovnih žena, sa njima imamo memorandum o saradnji, i od prvog ciklusa njihove predstavnice su članice tog udruženja, neke, znači, preduzetnice, dolaze kod nas na tu preduzetničku radionicu iz prve ruke i pričaju o tome kako su one krenule. Ono što o svojim iskustvima. Jeste. Znači, one su baš, što kažu, sasvim dobar primer i imaju udruženje svoje, i tako da mi blisko sarađujemo, i one na pravi način i na najjednostavniji, najbliži, mogu i neposredniji način da tim našim polaznicama približe tu oblast i da im dodatno uliju samopouzdanje. I njima se dodatno veruje zato što su prošle taj jedan težan put. Iskreno pričaju o svemu tome kako su krenule. A čega se najviše plaše žene na prekretnici? Žene kad ostanu bez posla u tim nekim srednjim godinama. Šta su njihovi najveći strahovi? Pa ja mislim ekonomska egzistencija. Egzistencija. Apsolutno. Da li ne veruju da će se vratiti u svet rada? Da li je to njima daleko u tom trenutku? Jeste. Tu su baš obeshrabrene, i većina njih ističe primjer da su na nacionalnoj službi, nažalost, samo broj, i da često ono što je jako bitno i što je naša sfera interesovanja u narednom periodu, da poslodavci, kada one konkurišu za neko radno mesto, najčešće im ne odgovore uopšte na tu njihovu molbu ili na taj CV koji su poslali. I onda su nezadovoljne prvo tim neposlovnim odnosom, a druga stvar, onda shvataju stvari da u tim godinama nisu interesantne za poslodavce. E sad, tu je ono što mi želimo da neke stvari tu pokrenemo, da sa unijom poslodavaca ili sa tim nekim udruženjima ili sa pojedincima, poslodavcima, krenemo u te neke razgovore gde ćemo im predočiti koje su prednosti koje te žene imaju u tim godinama. Jer na zapadu su već ranije shvatili da žene u tim godinama imaju velike kvalitete i prednosti. Da. I da imaju i, znači, iskustvo, imaju osjećaj odgovornosti,
neće ići na bolovanje veliku zato što imaju veliku decu. Da, veliku decu. A dovoljno imaju snage, energije i mudrosti i globalni način razmišljanja da mogu da poslodavcu pomognu, a da mogu da pomognu i da se uklope u okruženje gde su mladi ljudi i da oni zajedno sa mladim ljudima naprave, što kažu, idealnu celinu, idealnu organizaciju za neke projekte i za neke nove poslove. E sad, to je ono što treba naši poslodavci da shvate, da te žene treba da se iskoriste i da imaju potencijale i da je to dobro za sve. Možda je to ideja za jedan poseban program za vas, da se okrenete poslodavcima. Ne, apsolutno, to planiram. Je to paralelna priča? Mislim, uopšte taj promovisanje, da kažem, proinformisanje. Razbijanje predrasuda. To, mislim, tačno, to nam je sledeća faza na kojoj želimo da radimo, jer ovi programi idu, mislim, oni su već stabilizovani, uhodani. Tako da, zaista, mislimo da radimo više i sa vladinim sektorom malo više oko baš jačanja svesti o tome, u stvari o problemu ovih žena. Jer moram da kažemo da i mislim, svi vladini dokumenti prihvataju i priznaju, mislim, relevantni dokumenti. To je zakon o radu i zakon o rodnoj ravnopravnosti, tako dalje. Oni svi priznaju da je ova populacija žena posebno osetljiva. Ali ono što se ne vidi, što ne postoji, to je koji su to specifični problemi koji oni imaju. Te žene u tim godinama imaju drugačije probleme od mladih žena. Mislim, žene generalno imaju probleme na tržištu rada, to je činjenica, ali su njihovi problemi potpuno drugačiji, tako da su i mere koje treba da budu drugačije. E, to je nešto što mi pokušavamo da kroz naše razne studije, ovo je jedna od studija tržište rada u Srbiji, položaj žena 45+, koji smo napravili, kojima želimo to da pokušamo specifične probleme žena 45+, kako bi vladine institucije mogle da realizuju specifične onda odgovore na te probleme. Te žene godinama pripadaju kategoriji teže zapošljivih lica koja ne rade, da. I to je u svim strateškim dokumentima, ali nažalost broj se povećava. Tačno. Šta bi mogli na kraju vi ovako kao pozitivne i žene večito na raskrsnici, na otvorene za promene, šta bi mogli da poručimo ženama koje nas sada gledaju i potpuno su nevidljive i misle da nema leka njihovom problemu, koje su bez posla, kako možemo da ih ohrabrimo i šta onako ukratko da im poručimo? Pa, mislim, evo da kažemo da, eto, mi postojimo, da smo otvoreni, da dođu kod nas i da zajedno radimo na tome. Mislim da čovjek sam teško može bilo što da radimo, ali kad smo u većoj grupi... Da izađu iz kuće, da dođemo i da zajedno radimo na tom problemu, da kažem da cijela javnost i postane svesna tog problema. Mora više o tome da se priča, da bi se onda našlo i krenulo na traženje rešenja. Sad, znači, pozivamo žene koje su u Beogradu da dođu kod nas, ali one to mogu da realizuju, ali one koje nisu u Beogradu, koje su u drugim gradovima, znači, mi planiramo i očekujemo i nadamo se da ćemo uspjeti da se proširimo i organizaciono i po Srbiji, odnosno plan nam je da organizujemo programe i radionice u drugim gradovima po Srbiji. S tim u vezi smo išli i u Niš i imali smo tamo gostovanje na tri u opštini i na njihovoj lokalnoj televiziji i rekli smo da smo spremni da dođemo tamo, da dođu neki naši predavači, da drže neke radionice, a da posle te njihove lokalne institucije, odnosno lokalne udruženja, preuzmu taj naš program prosto i da ga tamo dalje realizuju. Tako isto u nekim drugim gradovima možemo da odemo, ali za to nam treba neka finansijska sredstva, pa eto, očekujemo da ćemo moći u sljedećem narodnom periodu dobiti neku podršku da možemo to da realizujemo, da i drugim ženama iz druge sredine pomognemo. Sjajno je to što radite i hvala vam na tome što radite i hvala vam na gostovanju. Verujem da su čuli svi koji treba da čuju vaše poruke i vašu praksu, šta vi to radite. Vidimo se nekom drugom prilikom i kad god imate nešto novo, a da mislimo da je važno za našu publiku, vrata Zdravlja TV su otvorena. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu.
Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i na poverenju. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam.